Ima li koga? Ja sam tu. Ja mogu sad dok se... Ako smem samo nešto na brzinu da kažem, Dejo, ti imaš ruter i imaš možda SIM karticu preko koje možeš da se uključiš. Pošto se ovo dešava sad iz noći u noć, a sad večeras aktivnije, morat ćeš da vidiš da imaš rezervnu varijantu da host bude neko od tvojih na nekoj drugoj lokaciji. Me čujete sad? Čujemo. Da li me čujete? Da, sve okej. Da ti čuješ nas? Možemo da krenemo, dobro je. Čari ga ne čujem uopšte. Evo ja imam vezu uvek. Jel me čujete? Čujemo se, Vladimire. Imam dobru instalaciju, nisam nikad ispao ili izgubio vezu. Htio sam nešto malo pre bila ova rasprava između Kodžina i Đorđa. Mislim da je Đorđe na kraju dobro poentirao s ovim kako je on razumeo poruku Narodne stranke. To je stvarno tako. Naravno i ja razumem i da je nejasno i da jasno bi bilo da je stranka pozvala da se izađe i da se izađe i da se glasa za ne, a jasno je da je protiv. Ali baš ove Kodžinove ove projekcije da je to ekser u Crnogorske samoupravne stranke i da je istorijska izdaja i tako da ja mislim da je to malo preterano. Tako da, mislim, pre svega morate da imate i ovu stvar u vidu, to je jedna činjenica. Stranke ne učestvuju na referendumu. Ne učestvuju. Učestvuju isključivo građani. Velika je razlika između referenduma i izborima. Na izborima učestvuju stranke. Znači, to su dve stvari, voda i vino. Znači, ne mogu da se uporediti. I stvarno na referendumu učestvuju građani, a ne stranke, i građani odgovaraju na jedno pitanje sa prostim odgovorom da ili ne. Tako da je ta stvar, ja mislim, i pravno i faktički potpuno jasna. Ja sam se zalagao da kažem, odluka bude do kraja čista. Nije do kraja čista, to sad možda nekog može da zbuni, ali mislim da ne zbunjuje pameti ljude kojih ovdje ima puno na ovom spaceu. A rekao sam da stvar nije zakucana, jer mislim da još uvek postoji i dovoljno vremena i postoji mogućnost da dođe i do nekog da našu zemlju i našu djedovinu ne da. Ne daju ljudi svoje, ovo je naša dedovina. Imamo one što su u groblju. Imamo ove što su u kolevci. Ne damo nikoga. Ne damo naše čisto nebo i vazduh. Ne treba nam litiju, ne treba nam ništa. Ne dam grumen zemlje plodne, ni ugaju šljive rodne, niti bora, niti jelu, ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, ani cveće, ne dam šiblje, ni drveće, ne dam rosu, ne dam travu, ne dam drinu, ne dam savu. Mi znamo da našu zemlju i našu djedovinu ne da. Ne daju ljudi svoje, ovo je naša dedovina.
Imamo one što su u groblju. Imamo ove što su u kolevci. Ne damo nikoga. Ne damo naše čisto nebo i vazduh. Ne treba nam litiju, ne treba nam ništa. Ne dam grumen zemlje plodne, ni ugaju šljive rodne, niti bora, niti jelu, ne dam bagrem u svom selu, ne dam grmlje, ani cveće, ne dam šiblje, ni drveće, ne dam rosu, ne dam travu, ne dam drinu, ne dam savu. Plašim. U momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak. Mi ne treba ničega da, u ovom momentu ne treba ničega da se bukvalno svi istu plašimo kao društvo. Prvo, Srbija je jako organizovana i kao država i kao taj kriminalni naš postupak.